Ovo počne da liči na onaj intervju koji radi oni, kako zove, Zak Galifianakis. A da, Between the Two Ferns. Da. Kako bi on, šta bi on postavio kao pitanje? On bi nam postavio pitanje, čime se sad bavite kad je stok fotografija propast? Da. E, to da. Ja sam čuo da od tih 500 ljudi koji su kod vas na kursu, da su svi zadovoljni, osim jedne gospođe koja se ispisala kada je videla vaš najavni video u kojem si ti njega presreo nešto u WC-u. Šta radiš? Šta radiš ti? Jeste. Rekla da nju to previ... Ona ne žele gleda reality. Jeste. Sad, najgore, to nije bio reality, ali je okej. Okay. Da. Žena je to doživjela kao reality, ali to je sve sastavni deo kursa, tako da... Mi... A da li je ovo neki zapravo blend reality-a i edukacije, ono što radite? Ne, mi samo edukujemo ljude na... Mi samo... Edukujemo ljude da budu i opušteni i prirodni, pored toga što se bave ovim poslom. A ne mislim da ih mi edukujemo, mi jednostavno se... prenosimo naše znanje onako kako mi to umemo. Mi nismo želeli od početka ideje o ovom kursu, nismo želeli da se mi predstavljamo kao nešto što nismo ili kao neki ljudi koji nismo. Hteli smo da se to budemo mi. Jeste. Da budemo što prirodniji. Hteli smo i s njima da se šalimo onako kako se šalimo nas dvojica među sobom, jer smo hteli da budemo potpuno iskreni. Delimično smo u tome uspeli, naravno nismo mogli baš sve da... U da, ovom prvom kursu. Da, ali bit će još videa gde ćemo biti sve jest. Otvoreniji i otvoreniji, ali u principu to u smo... U svakom smislu, je li tako? Da, u svakom smislu. Ali u principu to smo mi. Mi tako funkcionišemo i kad radimo i kad komuniciramo između sebe i u životu uopšte, na taj način funkcionišemo uz puno humora, uz puno zajebancije. I jako su ljudi zadovoljni, baš zbog toga što im to dokazuje koliko smo u stvari iskreni povodom svih stvari vezanih za posao na kursu, jer su videli da smo prirodni i da se zezamo na lični račun i na tuđ, naravno, tako da videli su koliko smo opušteni i to im je dalo sigurnost u to šta u stvari mi pričamo, da je to prava stvar. E, šta se onda desilo? Znači, došlo je tih koliko, 500 ljudi na kurs, od toga 50 nešto iz Rusije, Ukrajine, ali tako, ostalo sa Balkana. I sad to je krenulo. I šta ste vi očekivali, a šta se desilo? Šta smo očekivali? Prvo to. Nismo ništa očekivali. Očekivali smo mnogo teži posao nego što smo na kraju dobili. Što se tiče rada sa polaznicima, ja sam stvarno očekivao mnogo, da će to biti mnogo teže, da će ljudi teže prihvatiti tu materiju, da će teže savladati, jer je, videli smo da puno ima ljudi, kad je krenuo kurs, videli smo da puno ima ljudi koji nikad nisu ni imali fotoaparat, ni upalili Photoshop, ni Lightroom. Ja sam negde očekivao da će to biti mukotrpan proces da dođu do kvalitetne fotke, a ispostavilo se da uopšte nije i da su stvarno ljudi koji su apsolutno prvi put se susreli sa tim stvarima, svim, za 3 meseca kursa napravili fenomenalne fotke. Da, fotke koje mogu da stanu u naš portfolio bez problema da niko ne prepozna da li je to stvarno naša ideja, stvarno naša fotka ili nije. Da, toliko ja sam baš video u grupi, jedna devojka je stavila baš to kao prvi put, što je uzela ruke i aparat i Photoshop. Mnogo ih ima, mnogo. Da. I stvarno fotke, mislim, neke od tih fotke bi bukvalno rekao da su vaše fotke. Da. Bez problema. Ma jedan dečak što je sa mamom pohađa kurs, mama upisala kurs, a on sa njom prati kurs, ima 11 godina, Lazar, koji je, znači, oduševio nas je da dečko od 17 godina može tako da napravi lep fotke. On je napravio, on je luk. Praziluk. Praziluk, da. Sećam se, kad sam imao taj prazilog u grupi, ja sam pomislio, znači, kao iz neke dečije knjige, tako mi izgleda. Da. I onda sam saznao posle dete to pravilo. Jeste, mnogi nas pitaju da li mogu maloletne osobe da prisustvuju našem kursu. Naravno, mi možda jesmo u nekom momentu i vulgarni i
psujemo, ali... Znači, ne mogu. Ali, uz pomoć roditelja i uz, naravno, neko objašnjenje da, da stariji psuju i da se stariji nekad ponašaju blesavo. A znaš kako deca su dobro došle, su... Ne psujete, realno, više onako se malo zezati, nije to, nisu to psovke. Ne, ne, nisu, naravno. Boca opsuje ponekad. Ja opsujem, ali sve to onako... Boca opsuje ponekad, ja ga opomenem kad se god se to desi. U srži. Ali, ali koliko gledam na TV serije koje se prikazuju, koje imaju taj, kao strong language, ili kako se kaže... PG-12. PG-12, da, tako da negde po nekim svim... pravilima, tu bi negde stavili 12. Mi bi stavili PG-12. Boca je PG-12. Da, ja sam sigurno ono, family friendly. Family friendly, ja nisam da. Psovao, ja mislim. Da. Ali dobro, mislim, sve je to šala, nije uopšte psovanje u smislu da se svađamo i da se vređamo, već je to manje više srpski jezik u suštini. A da, a u p*** materinu, ali sam ovo ja, to ja kažem. Kad za... Kakvih ima ljudi, recimo, od do, koji spektar, aj kažemo, ako je 10 maksimum, a ne znam, 0 neki minimum, koji je neki prosek uspešnosti u ljudi koji su sad prošli kurs, radovi koji su okačili, baš mišljam? Da, nisu još svi okačili, pošto kurs naš je još prvi, prva generacija, još traja, oni su tek sad završili gledanje lekcija, to jest neki nisu još ni pogledali sve lekcije, ali mi smo i sve lekcije sad tek otključali. I oni imaju još 3 meseca. Jeste, još 3 meseca da vežbaju, da, da ponavljaju lekcije, tako jer da lekcije se mogu koji... gledati više puta do godine savladate gradivo. Do sada su sigurno jedno 150 njih već okačilo radove. Završene radove. Pa da, da li završene ili neke ili radove. Ili neke, da. Da, da, da. Ove, i recimo da 80% ih je već sad na nekom zadovoljavajućem nivou gde bi mi rekli... Možda i više. Ja bih rekao više. Možda 5% rekli... treba još da vežba. Da, nek bude 10%, da. Onda između mene i tebe. Gde bi mi rekli, super, sad samo tako nastavi. Da. Znači, više nema neke potrebe da mi učestvujemo u kritici, nego već znaju šta treba da rade. Da, da, da. Vidio sam u grupi isto, neki ljudi okače svoju prvu fotku i bukvalno prvog dana im se proda ta prva fotka. Da, da, da. Neverovatno, ja mislim da se to ni nama nije desilo u početku, tako da ja smatram da će ovo biti odlični stock fotografi. Neki su prodali pola svog portfolija u prvom mesecu, što je vanserijski rezultat. Tako da smo preponosni na naše đake i mislim da su oni na nas, jer stvarno ljudi nam jako dobar feedback imamo što se tiče kursa i što se tiče predavanja. Svi kažu da smo na veoma dobar način preneli znanje, iako nismo profesori po zanimanju, izgleda da uspemo da prenesemo. To je ova novi talos online profesora, jel? Jeste. Da. Ja ovako nisam, ali online sam profesor. Da. Ove, dobro. Hoćemo da pogledamo neke radove vaše tu na tebi. Može, zašto da ne? Da. Pa da, evo, izvukli smo neke onako koji su najsvežiji i jeste, na primjer, ove ruže, fantastično. Pokaži da vi isto vidi, samo da krenim ovo. E, tako. Jel to ono kao kad u holu fakultete izlaže kao studentske radove? Pa kao... Da, da, da. Kao u osnovnoj školi, ko nacrta najlepše Svetog Savu, e, da. Tako i... Wow, da. Bravo. Koje, a čije su to fotke? Pa to su od raznih polaznika. Aha. Nekoliko njih. Sve imaju dobar koncept, dobru ideju, dobro tehnički izvedeno. Tu ima ljudi koji su imali iskustva prethodnih sa fotografijom, a ima ljudi koji su se prvi put susreli sa fotoaparatom. Tako je. I jako ih je motivisao kurs da rade. Čak i oni ljudi koji su se i pre bavili stock fotografijom, su manje, pisali, da. Manje ili više uspešno, su nam pokazali da ih je kurs jako puno motivisao da još više rade i da znaju šta treba i kako treba da rade, jeste, kako bi dobili fotke koje se bolje prodaju. Ajde da pogledamo, da ubacimo video, da ljudi mogu da vide kako izgleda kad vi zapravo njima komentarišete radove.
kad ih, u našoj grupi Facebook. Da, kad ih drillujete. Da. Ajde, dođi Bokio vam u ime moje. Svaka čast kako si poređao kafu. Da. U, baš ovu... je romantična neka ruža, verovatno si našao neki ovaj crtež, pa napravio... Malo u obradi moraš da, da obratiš pažnju u Lightroomu, naručito da... da, da... Da te sad, za ovaj krop, tu smo opet rekli da smo jako... Kako ovaj... god da je, jako je, i ako se zadržiš na ovom kropu, ovde je premalo mesta. Jeste, moraš malo dati. Ovde i... moraš malo dati mesta. Ja lično ovo ne bi ovako kropovao, ne vjerujem ni da bi boca, ja bi ovo kropovao na kvadrat. Ja bi kropovao na kvadrat, definitivno, pogotovo što slikaš nešto što je simetrično. Kada su takve stvari simetrične, onda mi je najteže da, da pribegnem tom, da pobegnem dalje od, od kvadrata. Ne znam šta je, uglavnom ovdje imamo neke linije po ovome. I ugao fotkanja mi deluje nekako da gledam nešto na opačkema. Kolačići trebaju da stoje na, na nekako na ravnom, a ovdje stoje na, na nečemu što, što pada. Da. A kada fotkate kolačić, kako vi njega vidite i kako stoji njegova podloga? E, tako morate da ga ređate. Ne možete da ređate kao da podloga sad stoji pod drugačijim uglom. Tebe su prozvali, nešto kako ste prozvali? Sve videći boca. Pa što? Pa zato što mi jako obraćamo pažnju na detalje i mislimo da je to njima jako bitno, da oni nemaju još uvek svi moć da vide sve nedostatke na svojim fotkama, a mi umemo i onda kada... komentarišemo, mi idemo do najsitnijih detalja, ispravljamo sve žive moguće greške na svakoj fotografiji. Da. I onda često ljudi kažu kako vi vidite te, te falinke koje mi ni, ni u najavi nismo uspeli da vidimo. I onda kažu vi sve vidite. A čekaj, koje su recimo najčešće greške koje rade početnici? Najčešće greške su da su im fotke loše eksponirane. Znači da su tamne. Ili tamne ili jako svetle. Tu prave najveće greške, ali ljudi koji nisu na našem kursu, mislim da najviše greše što nemaju ideju, nego sve rade bez ideje. Kod nas je super što ljudi odmah počnu da stvaraju kreativne fotke, koje su možda tehnički nesavršene, ali... Ali su kreativne. Jeste. E, ajde kad smo kod te teme, ima dosta ljudi na kursu koji su već godinama u teoriji stock fotografiji, ali ono, nije im baš nešto najbolje išlo, imali su fotografije koje su obične. Sad su oni počeli da prave te kreativne fotografije. Kakav je njihov feedback, kakva je njihova priča sad? Pa, oni su prezadovoljni jer su... Ima, na... izvini, ima ovaj jedan dan, ovaj, kako se zove ovaj što me je poslao video? Duško. Duško, da. Duško, da, da, on se dugo već bavi fotografijom. Generalno, pa, pa i stock fotografijom. I šta je problem kod, te, kod stock fotografije klasične? Što ti moraš da organizuješ prostor, da organizuješ modele, pa potpisivanje model release-a, pa ima tu gomila te logistike da. Koju treba organizovati i pored toga, kad to sve uradiš, okačiš fotke koje, kojih ima već na milion sličnih. Yes, čak da. I kad to sve odradiš. To je najveći problem sa ljudima koji misle da je naš kurs stock fotografije da učimo ljude to da rade. Baš naprotiv, mi učimo ljude da rade sve što je drugačije od onoga što je, naj, što je najzastupljenije tamo. I zato mislimo da može svako da se bavi ovime, zato što ne učimo ljude da budu još jedan stock fotograf, već da budu jedan stock fotograf koji će da se istakne u moru svega toga istog. Da, da, da. Ja kad upoznajem ljude pa kad im kažem kad me pitaju šta, čime se baviš, pa kad kažem, ja sam stock fotograf, prodajem slike online, da, kao, znaš, znam, imam druga ovog, imam druga onog, svi imaju, svi znaju neko ko je stock fotograf, i onda tokom priča kao, pa daj da vidim šta ti slikaš. I onda pokažem naš portfolio i svi se, svi ostanu u čudu, zato što niko da, živ jest. Ne očekuje da je to stock fotografija. Svi da. Očekuju da vide devojku za laptopom, sa salatom ili biznis sastanak. Ili baca salatu. Ili priroda, ili pejzaž, ili nešto tako slično. Ne, ne. I onda kad vide naše fotke, kao wow, pa ovo je kao umetnički jeste. Rad. Kao, ne, kao nisam mislio da je stok, da ovo jeste. Može da ide na stok. Zato a poenta je baš u tome da, da ti uneseš
malo ideje, koncepta u taj, u tu stock fotografiju i vrlo lako se istakneš u moru tih, po nama, već prevaziđenih stock fotki. Naravno, postoji potražnji za tim, ali je teško mnogo probiti se na takvom tržištu u odnosu na to što mi radimo. Da. Dobro, znači, uglavnom... Želimo da pravimo ljude koji će da prave pametne fotografije, jer ko kupuje stock fotke? Stock fotke kupuju svi koji imaju potrebe da nešto kažu. A niko ne želi nešto da kaže na običan način ili da nema pametnu poruku. Tako da, da, naše fotografije nalaze veliku upotrebu i često ih ljudi kupuju jer su pametne. Aha, znači, vi u stvari pomažete ljudima da ispadnu pametni. Tako je, da. I to smo, znači, baš od kupaca smo čuli. Mi kad nemamo ideju, mi odemo kod vas i nađemo fotku koja nam da ideju kako da napravimo kampanju. Da, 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 da. E, to isto mi učimo ljude da budu pametni kad prave fotke. I to je, u stvari, suština, ajde. Vi ste li naučili, okej, znači, tehnički kako da rade, a kako ste ih naučili da budu kreativni, da prate trendove? Kako ste taj deo rešili? To imamo posebnu, jedan deo posebne kursa. Posebne lekcije, da. Jedan deo kursa nam je posvećen isključivo vežbama kreativnosti. Znači, taj deo kursa se bavi u stvari time šta je kreativnost, koliko je bitno biti kreativan u današnje vreme i kako tu kreativnost smo razložili na proste činioce i napravili vežbe shodno tome kako ljudi mogu u periodu od 2 do 3 nedelje da razviju svoju kreativnost do nivoa gde nisu mogli da sanjaju da će doći. Zato što kreativnost može da se uvežba kao i svaka druga veština, tako i kreativnost može da se uvežba. Jeste. I da se postane više kreativan nego što jesi. I to je jedna od kontroverzija koja je vezana za naš kurs, da ljudi smatraju da ne možemo mi nikog da naučimo da bude talentovaniji nego što jeste. Da, svi misle da za stvaranje takvih fotografija trebaš da budeš kreativan. Da se rodiš tako. Da se rodiš talentovan ili rodiš kreativan. Naravno, ima prednosti tu ako je neko rođen više kreativan nego neko drugi, ali... Sa potencijalom. Sa potencijalom, ali ako on ne razvija tu svoju kreativnost tokom života, džaba mu što se rodio sa potencijalom. Da. Jeste. Ne, meni je recimo fascinantno, bilo je kod vas na kursu puno ljudi koji su već radili neke fotografije. Oni kad su ušli u grupu, ja sviđu, oni su kačili kao svoje prethodne fotke. Da. I masa tih fotke su bile popuno, mislim, bez uvrde, ali bez ikakve ideje, onako, čisto... Jeste. I ovej... Sada ja vidim par meseci kasnije te iste ljude gde kad uporedim fotografije pre i posle, to je ono kao da je druga osoba. Pa da. Vi kao da ste napravili od njih ono druge osobe, bukvalno. Pa samo smo ih naterali da malo drugačije gledaju na stvari. Sad, oni ako su videli u nekom momentu sladoled ili kafu, oni su mahinalno uzeli aparat i kao, jao, vidi što je dobro, ova kafa, ja ću da je fotkam. Gde ih mi vodimo malo da odu okolo i da uzmu i tu kafu, stave u potpuno drugi jedan koncept, da toj kafi daju novo svetlo, da ona ima opet smisao, a ne samo lepa kafa. Da, da, da. I zato oni mogu da stvaraju nešto što je drugačije, nešto što, pored svih ostalih tehničkih stvari koje ih mi učimo, gde smo mi uspeli uz pomoć jednog fotoaparata, jednog najjeftinijeg objektiva i blica, da napravimo ceo studio u kom mogu da se rade sve najmodernije fotke. Da, e, to je možda treba da kažemo za ljude koji sad prvi put se susreću sa vama, gledaju intervju. Znači, ljudi misle da treba neki preskup studio oprema za ovo. Vi zapravo sve radite sa onim starter pack aparatom, znači najjeftiniji aparat, najjeftiniji objektiv. Jest, tako. Jest. Najjeftiniji profesionalni fotoaparat. To znači u rangu do 500 eura. Da, do 500 eura košta komplet oprema koja vam je potrebna da biste pravili takve fotke. To znači aparat, objektiv i blic. Jeste, aparat koji dolazi sa kit objektivom, znači kupite aparat sa objektivom i jedan blic i jedan okidač koji će okidati taj blic. Jeste. I to je to. I vi ste naravno objasnili koji je aparat, sve... Jeste, imamo mi punu tehničku podršku, sarađujemo sa jednim od najvećih uvoznika fotoopreme
ako ne i najveći uvoznici fotoopreme u zemlji, koji su naša tehnička podrška, koji su tu da pomognu kada je problem sa povezivanjem opreme, kada je odabir opreme u pitanju, i sve u saradnji sa njima radimo kako bi pomogli polaznicima. A pored toga... To je Josipović, ovdje jeste, kažemo, da bude reklama. Firma Josipović, da, i momci iz firme Josipović su bili tu i tu su tokom celog našeg kursa kao tehnička podrška svim našim polaznicima koji imaju problema kako da povežu blic, kako da ne znaju da odaberu, a kamoli da povežu, tako da... Nije to ništa komplikovano, ali opet, kada se prvi put susrećete s time, tu smo mi da pomognemo i oni. I da napomenem, nije reklama, pa da mi imamo korist od toga, tačnije imamo, što oni pomažu našim polaznicima. Da, to je naša korist. A mi polaznicima pomažemo tako što oni imaju popust kod njih i ne mogu jeftinije nigde da nađu fotoopremu nego preko nas kod njih. Da, okej. Ove... E sad, zanima me šta su najčešća pitanja ljudi, a malo pre ste mi rekli da sam pričali da se ljudi javljaju, vide ovaj kurs i pitaju, ali mogu ja to mobilnim telefonom, kao... Da, jeste, to je jedno od najčešćih pitanja. Šta im kažete na to? Pa mi im kažemo da ne može, zato što negde u principu i u nekoj praksi bi možda i moglo, ali mi to ne učimo na ovom kursu. Da. Zato što mi obrađujemo fotografije na profesionalnom nivou. I da bi obradili fotku profesionalno, još uvek telefoni nisu dostigli taj nivo kvaliteta da bi mi mogli time da baratamo uspešno. Možda će u jednom momentu moći, ali za sad ne. Za sad se držimo profesionalne opreme i pritom ukoliko neko želi da malo više napreduje, da uzme bolju opremu, da mu bude lakše da radi ovo što mi radimo, da lakše dođe do rezultata, onda će naravno preći na skuplji fotoaparat, a na telefonu ne može da unapredi nikakvu opremu. A se razmišlja napraviti neki kurs za mobilnu fotografiju samo? Jesmo. Da se ne lažemo, jesmo. Za sve te ljude koji hoće ne da rade stok, nego da slikaju nešto ovako. Za stok fotografiju, ajde, to možeš sad ti, da ne pričaš samo ja. Namrlo si, pričaj slobodno. O jevo. Kako ja krenem posle dve reči, on upadne i priča. Ajde, pričaj. Pričaj. Inače, u ovom kursu meni pomaže moj brat, kad mi treba da se donese. Ja sedim sa strane i... I ništa ne radi. Kad treba se donese stalak neki da se postavi svetlo. Tako da... Pa iskreno da te, razmišljamo kako da oblikujemo taj kurs, kome da ga namenimo. Pošto mislim da bi najiskrenije od nas i najbolje znanje od nas dobili ljudi koji žele da fotkaju svoj proizvod, recimo, ili... Da, telefonom. Telefonom, tako je, da. Ili žele da na Instagramu imaju neke atraktivne, moderne fotke. Mislim da bi tu mogli mi najviše da pomognemo sa našim znanjem, tako da još se razmišljamo šta da bude uključeno sve u tom kursu mobilne ali fotografije. Ali u suštini, u osnovi, opet ta kreativnost, je li tako? Naravno. To bi bio isto veliki deo i to kursa za mobilnu fotografiju, zato što smatramo da je bilo kakva fotografija kreativna, nebitno čime fotkamo. Da. A za ovaj posao je potreban fotoaparat, ali ne i za Instagram profil. Jasno. Dobro, znači, šta kažu ljudi ovako još, šta još pitaju osim toga da li mogu mobilnu telefonu, šta još pitaju ljudi ovako? Pa pitaju uglavnom savete koji bih mi fotoaparat preporučili za početak. I mi uvek odgovaramo isto da je, ukoliko žele da kupe novu opremu, jer mi možemo da preporučimo samo nešto novo, jer ne možemo preporučimo polovno, jer ne znamo ko će naći po kojoj ceni, šta polovno. Mi uvek preporučujemo taj neki minimum, to je Canon 2000D fotoaparat. U ovom momentu, uz odgovarajući kit objektiv, to je verovatno 18-55 i jedan blic, Godox ili bilo koji drugi blic i okidač za blic. Znači, to je oprema koju mi preporučujemo i koju
momci iz firme Josipović takođe preporučuju i daju popuste svim našim polaznicima na tu opremu. Oni to preporučuju kao najjeftiniju opciju. Naravno, ukoliko neko želi da uloži više novca u opremu, to je isto okej. Okay. Da, mi... Canon BM50 je u, ove, jeste, dosta... Jeste, neki viši nivo. Viši da. Nivo, ukoliko neko želi jeste. Više da uloži para. Mislim, da razjasnimo, to je minimalna potrebna oprema da bi se bavila ovim poslom. Mi smo sa tom, sličnom tom opremom, znači u tom rangu fotoaparat radili 5 godina, i napravili 90% naših fotki sa fotoaparatom tih performansi. 70D. Da, 70D, koji je ekvivalent sadašnjim 2000. Star je 10 godina da. I naravno da nije modern fotoaparat, nije on loš, ali ceo može, kurs... Može i danas je slikao. Tako. Ceo kurs mi radimo sa tim i sve fotke koje napravimo mi kačimo na naše stock sajtove što smo napravili u kursu. Da ljudi da. Znaju da mi verujemo da su to kvalitetne fotke, iako su s tim. Da. Fotoaparatom napravljene. I već su neke od tih fotke, izvini, već su neke od tih fotke što smo radili za kurs, ovaj, moram ja tebe jednom da prekinem. Ali mora on mene kontra da prekine, znači ne može čovjek da se smiri. Već te neke fotke koje smo radili za kurs i kad smo okačili na stock sajtovi, neki stock sajtovi su ih već promovisali kao za dan zaljubljenih, su imali neku akciju, pa su te naše fotke bile kao promovisane, koje se nalaze baš na kursu, koje smo radili za namenu potrebe kursa. Potrebe yes. kursa, da. Ima moment na kursu kad onako, znači nije samo puko edukacije, ima dosta zabavnih momenta, ali tako, da. Uz edukaciju. Yes. Koje su neki od najzabavnijih momenta do sada? Pa, ljudima je zabavno kad se svađamo. Dobro. Najzabavnije je bilo kad se boca upiškio tokom jednog fotkanja. Malo samo. Malo je pišno u gaću. Malo. Ja sam samo stao, ja, ko bocu, ti to upišao. Bocu, si dobro. Ti piše čoveče, šta ti je? Ne, ja kad radim, ja se toliko zanesem da desi se nekad. Ljudima je interesantno što... smo mi toliko iskreni da je to njima kao da gledaju seriju. Eto, tako nas ljudi doživljavaju kao da je to neki polu reality. I pored toga što steknu mnogo znanja, njima je zanimljivo iz tog razloga da gledaju nas. Da. I nama to jako drago što je tako. Jer, eto, možemo i da pružimo zabavu pored edukacije. Naravno. Nismo mi nikad imali nameru da snimamo nešto što će ljude da zabavi. To je sasvim spontano i slučajno izašlo iz nas. Mi smo imali nameru da snimamo kurs od stock fotografije, yes. ali eto, ispalo je na kraju da stvarno ljudima to prija, taj naš pristup, opušteni i kroz humor, u stvari, pričamo o tome. I mi yes. se, da. Ne radimo mi skečeve ili nešto tako da... Ne mogu da se oproste od nas, evo, poslednja lekcija objavljena, ali oni ne mogu da dočekaju da mi nove radove komentarišemo kako bi oni opet imali taj dodir sa nama i nama to jako imponuje i mi isto jedva čekamo da komentarišemo radove, da. Ove... Ima ljudi iz raznih delova, ono, Exiju, ima iz Bosne, iz Hrvatske, da, kako da, se zove da. Iz Tuzle, ovaj, Esmir, je li tako? Jeste. On ima stvarno vrh fotki. Tuzla? Jeste, Esmir iz Tuzle. Esmir iz Tuzle, jeste. Jeste, Esmir je jedan od tih polaznika koji nisu imali apsolutno nikakvog iskustva sa fotoaparatom. Da. I oduševio nas je čovek svojom da. Kreativnošću, snalažljivošću, onako jedan normalan, prizeman čovjek koji prihvata kritike. Naravno, svi prihvataju kritike. Mi smo toliko strogi kad im neke radove komentarišemo, ali to tako ljudi dobro prihvataju, tako su raspoloženi da unaprede znanje. Ja sam oduševljen. Neverovatno da grupa od 500 ljudi, jest. Sa, ajde, to je većina iz Srbije, 80% iz Srbije, 20% možda iz drugih država, ali neverovatno da ta grupa od 500 ljudi toliko nema ega, toliko nema sujete u toj grupi. Da. Toliko se pomažu, jedni drugima pomažu, da ja nisam mogao da verujem kako je to solidarnost. Ali to je baš neobično. Recimo, ako se uđe one grupe tipa fotoberze, to je skroz obratno. Da. Znači, ovo je... I ljudi u grupi komentarišu da je stvarno neverovatna... bitna i važna stvar, korisna stvar naše kursa, ta Facebook grupa gde
gde mogu da razmenjuju iskustva sa 500 drugih ljudi koji rade istu stvar kao i oni i nisu uopšte sebični u tome. Niko ne krije kako radi, šta radi. Na jedno pitanje bude po 10-15 odgovora od različitih ljudi, svi se trude da pomognu i da odgovore i da pomognu nekom. Pre nas će uvek neko odgovoriti da pomogne. Naravno, mnogi čekaju i naše mišljenje, ali toliko jedna saradnja se stvorila da nećemo to nikako zaboraviti niti zapostaviti. Tu grupu ćemo svakako gledati da zajednicu, da nekako da na neki način zadržimo. Unapredimo, zadržimo da. I da... Jer stvarno neverovatno, pogotovo mislim da je u sferi stok fotografije i uopšte možda u svetu fotografije nekako vlada ta neka, da. Neka, nije zavist, ali kao nešto da se krije. U svetu stok fotografije je to u stvari bilo. U svetu stok fotografije je to uvek važilo da niko ne želi da pokaže svoje fotke, misli da će neko da ga kopira. Niko ne želi da pokaže gde fotka, niti s kojim modelima radi. To je uvek bilo nekako, su se stok fotografi sebično držali to svo znanje za sebe, jer su mislili da će drugih da ih kopiraju. U ovoj grupi se konačno to sve otvorilo i dozvolili smo da svako bude kreativan i da svako doprinese svemu tome. Jest. I dalje postoji oko nas ta skepsa da mi to nismo uradili, ali toliko ljudi može to da potvrdi da smo mi sve pokazali, bukvalno sve karte stavili na sto. Dobro, znači, ovo je, kako ste rekli, najkreativniji posao na svetu. I najlepši. Najlepši posao na svetu, sve obuhvatno je, najlepši posao na svetu. Znači, radiš, možeš da radiš kod kuće, ne moraš, ali možeš da radiš kod kuće, u svojoj sobi, možeš da radiš... Odakle god želiš. Odakle god želiš, nisi ograničen prostorom. Super je rekla ona sa klincem, što je poslala poruku mamama. Rekla nešto tipa, nemojte da mislite kao ja imam dete, ne mogu ja to. Da je ovo zapravo odličan način da se dete uključi i da dete odvučeš od ovih gluposti, igrice i ostalog. Naravno, tu nećemo odvući dete od kompjutera, već ćemo naći da dete pametnu, koristi kompjuter na pametan način. Kreativan, pametan i produktivan način korišćenja tehnologije. Da, ja mislim da je to bukvalno najveći benefit ovog svega, što mogu i deca da usput uče. Deci je jako interesantno. Jako, mi imamo decu. Mi imamo decu, moja deca do duše mala, ima 7 godina stariji i on je još jako mali da bi mogao baš da radi sa mnom, ali njemu je jako interesantno da prisustuje, da vidi kako se to sve radi i planiram svakako da ga sve više i više uključujem u to što radim. Ne teramo ih, već sami žele da se priključe, već meni Zara već 2 godine traži da ona ređe i ja je puštam, ona sa mnom radi i to je super. Obožava. No, znači mi fotkamo sa barbikama neke fotke, pa je to deci... Sa bojicama, sa farbom, sa šljokicama, ljigavce. Jel vas sad ljudi prepoznaje na ulici i javljaju vam se, evo su oni fotografi? Pogotovo nekad imam masku, imam naočare, ja ne znam sad da sam ne znam ko, vrati. Ja ga samo malo sa Jeff Bezosem brkaju, ali... Da, meni kaže da sam isti Jeff Bezos. Ali. Ja ću da povratim ugled ćelavim muškarcima. Ne može Jeff Bezos da nam kalja obraz. Pre je to bilo, bre, lepo. Imao si Vin Diesel ćelav i ovaj transporter. Sad smo svi. Oni su bili predstavnici ćelavih ljudi, razumeš? Sad Jeff Bezos, užas. Da. Užas. Pa kad je Elon Musk stavio kosu. I on bi bio ćelav sad. I on bi bio ćelav. Da. Dešava se da, meni se desilo da me par puta ljudi presretnu i pitaju za kurs, znaju ko sam i šta. To je okej. Da. Dobro. Hoćete praviti neku radionicu uživo, recimo, ili dođi da uživo i držite neke, ono, obuke? Voleli bismo. Hoćemo, čim prođe ovo sve sa koronom, čim malo dopuste javno okupljanje, jer planiramo da napravimo jednu radionicu, prvenstveno za polaznike našeg kursa, gde će oni doći i uživo pratiti jedan naš foto session, jedno naše fotkanje, i planiramo tu da bude bar 50 ljudi, što u sadašnjim uslovima je nemoguće. Ali čim se to,
čim se omogući da, da na jednom mestu bude 50 ljudi, kada se budemo svi vakcinisali ili ne znam šta, da. Prvom prilikom mi to organizujemo. Dobro, znači evo sada kreće nova generacija još malo i poziv za ljude da upišu kurs sad kreće od aprila, znači, je li tako? Da. I mislim da ovih 500 zadovoljnih ljudi više nego dovoljno govore za to koliko je ovo zapravo odlična stvar. Da. 500 zadovoljnih i jedna nezadovoljna. Da. Dobro. Da, stvarno nije se niko ni nasta požalio, svi su prezadovoljni i nama je beskrajno drago zbog toga. Nismo to očekivali i stvarno veliki, veliki hit. Ok, to su bili Zamorovići, braće Zamorović, kraljevi stok fotografije. Vidimo se onda... iza ljudi. Ne vidimo se. Vidimo se iza ljudi drugih. Vidimo se prvom prilikom da vidimo kako je prošla ova naredna generacija na stok. Tako je, izveštavaćemo. Ćao. Ćao.